se c'è ancora Pepelug. Samo vi mene zezajte. Al doći će meni princ kad izgubim cipelicu. Mislim, cipeletina, nije baš cipelica. Šta radimo sada? Kao što vidite, ovo nam je jedan stari nameštaj. I znate što je najgore, on je baš naš. Stoji tamo iza scenografije već godinama, neupotrebljiv. Tako da sam odlučila da probam da ga očistim. E sada, iako imate nameštaj koji nije baš ovako prljav i star, možda možete više da uspete nego ja ovo što ću sada da uradim, ali za početak. Kada želimo da izvučemo one malo neprijatne mirise od sedenja i stajanja i ko zna od čega sve ne, možemo to da uradimo kao što ste vidjeli. Ovo što sam sada posipala jeste soda bikarbona čuvena. Dugo nismo imali sodu bikarbona. Nekad smo je svaki dan koristili. To smo jednom pokazivali na tepihu. Isto tako može da se koristi i na trosedima, dvosedima, foteljama. Svom nameštaju ostavimo što duže, dakle nekoliko sati, odete fino na posao, vratite se nazad i nemate pametnija posla nego da čistite. Ali tako nam je kako nam je. I onda će ta soda bikarbona da izvuče sve te neprijatne mirise i potom usisamo. Pali se. E, sad sam prava pepeljuga. Samo dobro usisajte skroz. Trebalo bi... Trebalo bi da sada... Dakle, da je stajalo duže, da se manje osjećaju ti neprijatni mirisi. E sada, što možemo još da uradimo? Ovo mi je jedna od najboljih stvari, moram da priznam, a to je hidrogen 3% koju kupite u apoteci. Čisti fleke, bolje nego bilo šta drugo. Baci vesu hrpu, vidim da si mi je tamo... pripremija. Dakle, pokvasimo. Nekad se, ako su manje fleke, dakle nisu one tvrdokorne, onda pomešate malo sa vodom. A ako su malo jače, onda samo hidrogen. I probamo da... Ovo je bila izgleda malo, a nije, ovdje malo jače. Ipak sad ćemo da vidimo. I vino, odlično. Fleke od vina skida ovaj hidrogen, da znate. Evo ga. Dakle, uspeli smo, može. Sve je ostalo tu. Sad samo da se osuši. To je za fleke. Također, da osvežite ceo krevet i po neke fleke skinete, može da se koristi sledeća kombinacija. Čekajte ovako. Imam istu količinu, stavljate tri stvari, tri sastojka. Jedno je sirće, pa recimo neka bude pola čaše sirćeta, pola čaše... deterđenta za... To je sapuna za ruke. Evo ga. I gde mi je kisela voda? Gazirana voda također. Sve to promješamo. Lagano, da se ne napravi prevelika pena. Tako. I onda... špricamo po krevetu, fotelje ili gde već želimo. Lagano. I potom uzmete i prebrišete. Ako imate neku jaču fleku, onda ćete uzeti neku četku i onda ćete brisati. Sada nemam. Oj, ova je već prljava. A ako ne, onda krpu i skinete višak. Pazite samo da ne bude suviše vlažno, da ne preterate. Mirisat će lepše. Za sirće ne brinite, isparit će. Neće se osjećati miris sirćeta, ali će ostati onaj lep miris od... deterđenta za ruke ili za sudove nekog blagu. Nemojte neki prejaki da stavite. I to je ono što mi otprilike možemo da uradimo. Baš sam se umorila. Ali ima neko ko može da uradi ovo više i bolje nego ja. Sa nama je Ljiljana Radun. Ljiljana! Pa ja ne bih kuda sednem. Nije mokro, dođi bliže meni. Što, ne sviđa ti se ovaj moj divni? Nekako, ja ovde ne bih dovela gosti. Ne bi? Ne bi. Pa vidi, slažem se. A šta bi ti uradila na mom mestu? Pa na tvom mestu ja bih našla jedno inovativno rešenje. Dobro. Ukoliko imamo ovako neki dotrajao nameštaj ili pohaban nameštaj ili jednostavno nam je dosadio možda i izgled samog nameštaja,
Ja imam za vas nešto savršeno. Jesam li se predstavila? Ljiljana Radun, saradnik TV Shopa. Sada ću vam pokazati nešto. Ćao svima. Hajde. Mi imamo nešto potpuno inovativno. U pitanju su elastične preslake, Sharp Fit, koje savršeno prijaljaju apsolutno u sve. Znači, i na trosede, i na dvosede, i na ugaone garniture, sve što imate u kući, sve što je standardnih dimenzija, Sharp Fit vam rešava problem. Ajde, vidimo. Dobro. Hoćemo odmah da vidimo. Hoćemo, nego šta ćemo? Pa ja sam htjela da te pitam, je li imaš ti kućne ljubimce? Pa više nemam, ali ima Marina. Eno je tamo, je Marina. Ćao, Marina. Ona ima kuće. Je li ti se linja kuće? Ne. Ne. Nema dlaku, joj, njeno ćelovo kuće. Njeno ćelovo kuće. Ali Žaklina ima jedno koje ima puno dlaka, a moja prijateljica ima sad novo kuće koje još nije naučilo da piški na određenim mestima, to je na polju, nego to radi po kući. Pa svi znamo da kad imamo malu decu, kad imamo kućne ljubimce, da je negde uvek zahtevno održavati nameštaj i što se tiče higijene i što se tiče samog izgleda, je li tako? Tako da, ako želite da ga sačuvate što duže, ako imate novi nameštaj koji želite da sačuvate, vrlo jednostavno možete da postavite elastične Sharp Fit preslake. A dobro, ali ako imamo star kao što je moj? Za njih će biti savršeno, dobit ćeš kompletno novi izgled dnevne prostorije. E, ajde, onda džaba je ovde. Pazi, proizvedene su u Italiji. Dobro. Proizvedene su u Italiji, tako da imaju prelep dezen. I ono što je bitno jeste kvalitetan materijal. Mhm. Da. Pa vadi. Pa odmah. Pa vadi, pa šešete. Evo, ovo je za fotelju. Ovo je za fotelju. Imamo sivu ovde da vidimo. Doneli smo veliku za ovaj trosed u bež nijansi. Tako da imamo, pored svih dimenzija, imamo i nekoliko boja, tako da se lako prilagođavaju u bilo kom interijeru. I ono što smo rekli, najbitnije jeste njihovo lako postavljanje. Dobro. Ide u tri koraka. Ono što je bitno na početku jeste da nađemo gde je etiketa. Etiketa. I nju stavimo na sredinu. Aha. Da bi znali gde šta ide. Tako je. I ovde, od dole, vučemo na jednu stranu i na drugu stranu. Ovako? Ti reći ako ja nešto zabrljam? Nećeš ništa zabrljati, to je vrlo jednostavno. To je sada za gornji deo, vidiš? Dobro. Znači, za ovaj gornji deo, tako. E sad, drugi korak nam je da nađemo gde su rukohvati, okej? Idemo. Dobro. Spustimo dole, to je treći korak, skroz. Vidite kako lepo sakriva kompletan nameštaj, apsolutno se ništa ne vidi. I treći korak jeste da ga ušuškamo i lepo uvučemo elastične preslake. Koliko je trebalo vremena? Ne puna dva minuta. Još sam i pričala. Što nam lepo ovaj nameštaj sad. Ćemo da vidimo kako ide na fotelji. Isto, dakle, na početku gledamo gde je etiketa, tako da ona ide nazad i na sredinu. Da navučemo na fotelju, skroz, apsolutno. Dobro. Znači, poenta kod materijala jeste da je to mešavina pamuka i da je protkan skroz materijal unutra elastičnim nitima. Tako da daje kompletno duplo veću elastičnost. One su super elastične i super mekane zbog pamuka. I što je još bitno, jeste da se peru u veš mašini na 60 stepeni. Ja ću sad da sednem. Ja, jel mogu i ja? Može, slobodno. Verovatno se pita šta je ovo. Aha. Da. Rekla si mi, ali bit će, mislim, drago gledaocima sad kad čuju. Da, odlučili smo da obradujemo naše gledaoce, kome treba ovako nešto praktično. Dakle, jedna preslaka za fotelju, bilo da je modernog dizajna ili klasičnog dizajna, odgovara svakoj kao što smo i videli, i jednu preslaku za trosed. Tako da, ti ćeš im objasniti način kako će da dobiju preslake. Evo ovako, vrlo prosto, mi smo navikli da obradujemo naše gledaoce s vremena na vreme. Sve što treba da uradite jeste da odete na stranicu Praktična žena, Facebook stranicu Praktična žena. Ima mnogo lažih profila, tako da gledajte onu koja ima najviše pratilaca i ona najviše lajkova, to je ta jedina prava. Na kraju kraja vidjet ćete upravo fotografije ovih preslaka i onda uputstva sva ostala će pisati šta bi trebalo da uradite i zabrat ćemo dvoje gledalaca, ali tako?
Dvoje, tako je. Dvoje gledalaca, znači za svakoga po jedna, nekome za fotelju, nekome za troset. Ko nema, znači vrlo lako će kompletirati, možete da nabavite, znači za dvoset, troset, fotelju i ugaonu garnituru. Znači za sve? Za sve. Isto, bilo da li je klasičnog dizajna ili modernog dizajna, za sve, one su elastične i sve mu se prilagođavaju. Hvala, Ljiljana. Lezi, odmori.